Poštovani gledalci, dobar dan i dobrodošli na kanal Glasa javnosti. Pratite emisiju Glas zdravlja. Danas pričamo o snovima. Moj gost je gospodin Slobodan Nikolić, on je psihoterapeut, reći ćemo danas i analitičar snova. Dobar dan, dobrodošli na kanal Glasa javnosti. Dobar dan, bolje vas našao. Da li snovi utiču na naše zdravlje? Možemo li nekako da povežemo priču o snovima sa zdravljem? Šta vi kažete? Možemo i to na više načina. Dakle, možemo da ih povežemo sa telesnim zdravljama, možemo i sa mentalnim zdravljem da ih povežemo. Tako da, kad kažem sa telesnim, to je onaj deo gde su snovi, dakle, neka vrsta najave mogućih oboljenja u organizmu. Zašto se to dešava? Zato što je mozak, da kažemo, mnogo suptilniji organe nego što mi imamo utisak. Dakle, mi ne primećujemo stvari vrlo često dok ne počnu da nas bole, na primjer. Međutim, određeni delovi mozga, moždano stablo i tako dalje, uvek budno motre da te suptilne granice našeg organizma budu, da kažem, kako treba. I onda primećuju i najmanje odstupanja. I vrlo često, kada su, da kažem, ozbiljne bolesti u pitanju, i možda ne nužno ni toliko samo ozbiljne bolesti, san ume da kažem, prognozu, najavu, dijagnozu onoga što se u organizmu dešava, pa tako, na primer. Nažalost, to se kod nas slabo izučava. Kažem, nažalost, pre svega zato što je jeftino, odnosno ne košta ništa, praktično svako može da dobije tu informaciju, lekarima bi moglo da znači. Međutim, u inostranstvu se malo više izučava i može se naći u literaturi dosta primjera, na primjer da čovjek koji ima, da kažem, najavu raka, debelog creva, sanja, bukvalno raka, morskog raka koji ide po nekom kamenju, nekim oblucima. Sad, gledaoci koji se malo upoznati sa tim kako izgledaju creva, mogli bi da zamisle da to zaista malo i podsjeća na tu strukturu creva i tako dalje. Ja sam imao prilike da čujem snove, na primjer, da gospođa ne može da reši jedan problem sa kičmom, na primjer, bolove i godinama ne uspeva da reši. I sve to vreme javljaju se san po kome ona ide jednom nogom na trotoaru, a drugom na drumu, jel? Ne povezuje ga nikako, jel da? Međutim, odlazi kod jednog, da kažem, starijeg ortopeda koji joj je samo rekao, hajde se skinite. Prvi ortoped koji je rekao da se uopšte skine da pogleda. Prošetajte do kraja sobe i nazad i rekao, pa vam jedna noga kraća. Tako da, to su neke stvari koje snovi zaista mogu da nam mnogo pomognu, čak i telesno, čak i na nivou fizičkog. Međutim, meni je, da kažem, kao psihologu, psihoterapeutu, mnogo značajnija ova strana mentalnog zdravlja. I ono što bih sada, recimo, da negde podstaknemo gledaoce, jeste da se malo više bave o tome, time, šta snovi govore o nešto o našem aktualnom stanju, o onome kako se osjećamo, gde, da kažem, negde možda ne poštujemo sebe dovoljno, ne zadovoljavamo svoje potrebe, ili možda pak sa druge strane nismo baš okej prema nekom u nekom odnosu, ili da kažemo možda smo malo nemoralni, možda smo ovakvi onaki, hoće da nas usmere da budemo bolji. Jer zašto se to zapravo dešava? Zato što je naša psiha celina svesnog i nesvesnog. I puno se priča, inače, danas, nesvesno, ovo, malo je mistifikacija toga šta je nesvesno. I moramo shvatiti da smo mi prvobitno nesvesna bića. Kad se rodimo, mi smo nesvesni. Svest je nešto što se izdvaja, nastaje, da kažem, tokom odrastanja, sazrevanja i onda fokusira negde našu pažnju. Mi nikada ne možemo da držimo baš sve pod kontrolom. Međutim, odavno je poznat fenomen da mi, bez obzira što neke stvari ne opažamo, one ulaze sve u naša čula. I onda se, recimo, na nove načine iskombinuju toku ovoj noći u našim snovima i mi dobijemo jednu informaciju koju uopšte nismo očekivali. Je to ono kad kažu sanjamo ono što nam je u podsvesti, je li to to? Pa tako je, da sanjamo uvek nešto na što nismo, na primjer, dovoljno obratili pažnju. Na primjer, ja sam sada, na primjer, u nekom odnosu koji mi je mnogo važan, može bude partnerski, može bude prijateljski. Međutim, uporno sanjam tu osobu kao neprijateljsku, proganja me, juri me, ubija me, ostavlja me i ne mogu da shvatim zašto se to dešava, zašto se to dešava. Zapravo, ja, verovatno, zašto mi je taj odnos važan i želeo bih da ga sačuvam, negde sebe svesno obmanjujem pa kažem, pa dobro, nije to tako strašno. Znate, ljudi često te svoje potrebe stave na drugo mesto pa kažu, dobro, ali mogu ja ovo da otrpim. Pa dobro, nije ovo baš tako i onda san uporan. Zato su važni, recimo, snovi koji se ponavljaju. To, recimo, ljudi često se jave sa tim, imam san i ponavlja se. Zato se ponavlja, zato što postoji taj konflikt koji ne rešavamo. Šta onda treba da uradimo? Sanjamo više puta isti san, neki ljudi se uplaše. Da, mnogi ljudi se uplaše u stvari sadržaja svojih snova. I meni se dešavalo nekoliko puta
da kažem da se ljudi jave, ja bih samo da prestanem da se bojim snova. Uh-huh. I onda kada dođu pa malo porazgovaramo o tome pa vide da to nije ni, ne znam, nikakva magija, šta više, vrlo često sam na radionicama, recimo, kako je ovo sve racionalno, kako ovo sve ima smisla, kako je ovo sve logično, jel, zapravo, zato što mi tražimo tu neku skrivenu logiku u tim, da kažem, nelogičnim, nepovezanim slikama koje se javljaju snovima, zapravo u tom nekom svetu simbola, koji su, evo, da kažemo i to gledalcima odmah, jako važni su individualni. Zašto ne rade sanovnici? Zašto ne rade tipska tumačenja? Zato što nikada dve osobe ne mogu da sanjaju isto, a da to nužno mora da znači isto. Može da znači slično, dobro, u zavisnosti od toga da li su, ne znam, u istom, u istoj životnoj situaciji, isti godina, da kažem, jel da, istog neke, da kažem, sklopa ličnosti, ali najčešće uopšte ne znači isto. Tako se javljaju u snovima predmeti kao što su, ne znam, mobilni telefon, računar, automobil i svi sad kad o tome razgovaramo podrazumevamo da mi svi isto mislimo. A zapravo možda je neko imao kao mali traumu jer je bio stavljen za volan i nije se snašao i odjedan put je sad to zapravo jedan simbol za nešto gde ja mislim da neću baš biti dobar. Mm-hmm. Ili imamo nekoga ko je vrhunski vozač i sanja san, u kome vozi, na primjer. Dakle, zašto ne funkcionišu da sanovnici? Zato što uvijek daju to jedno, tumačenje. Uvijek daju tumačenje za neki izolovan element ili uvijek daju tumačenje za, ne znam, sanjao sam da padam. A to kao je, ali gde, šta, kako? Sanjao sam da me neko juri. Ok, da, zaista se to često dešava i da zaista je pretpostavka da obično znači da nas nešto progoni. Može to da bude neka osoba, može to da bude neka situacija, a opet može da bude neki deo naše ličnosti. Zato je nam važno da znamo ko je to, šta je to, gde se to dešava, dakle, ceo taj ambijent. Znači, san uvek nudi mnogo više informacija od onoga što sanovnik kaže. Naprimjer, sanovnik. Ili ako postojale su škole, da kažem, tumačenja analize snova kao što je počeci psihoanalize, gde se to vrlo tipski sve tumačilo. Odnosno, svi izduženi predmeti, na primjer, su tumačili kao muški polni organ, na primjer. Dobro. Kišobran, jednako kao ključ, jednako kao balvan. Znate, vi shvatite da to tumačenje zapravo u suštini ne funkcioniše. Mm-hmm. Znate, kao i da kažem za neke druge stvari. Tako da nikada ne treba da budemo jednostrani u tom smislu. Ali ljudi često su skloni prokleti se, sanjali su nešto loše i onda neki se plaše da ukucaju da vide šta to znači, a neki pak odmah idu na internet i traže. Za početak, hajde da, zanima me vaše mišljenje o sanovniku. Čini mi se da tamo ima i pojmova koji su negde nastali skoro, a mi ga tražimo. Sanjali ste blender, evo daću jedan primjer onako. Kako je neko pre ne znam koliko godina mogao da napiše šta se dešava ako sanjate blender? Pa dobro, imajte u vidu da se sanovnici takođe dopunjuju. Dobro. Da danas imate verovatno, otkud se sanovnik na internetu, pa će da vam izađe bezbroj stranica. Uh-huh, da. Uh-huh. Tako da razmišljaju ljudi o tome, jel? Dobro. I dalje. Međutim, eto šta je interesantno. Naprimer, ja koji ne kuvam, vi koji verovatno kuvate. Ja vas pitam šta je blender, na primjer. Vi biste meni verovatno rekli jedno. Mnogo zgodna naprava, jako često koristim, ja što uživam u tome, ja bih možda rekao, ja samo mi zauzimam mesto na polici, tamo ne znam šta ću s njim. Mm-hmm. Jel da? I sada, ako bismo tražili paralelu u vašem i mom životu sa tim, verovatno bismo našli potpuno različite stvari. Mm-hmm. Eto, zato sanovnici ne funkcionišu i ja se ne slažem sa pojedinim svojim kolegama koji kažu bolje da se ljudi bave snovima, pa makar i putem sanovnika. To mi je kao kad biste vi sad uzeli, na primjer, da snimate glavu magnetnom rezonancom, a imate povređeno stopalo. Dakle, kaže, makar se baviš nečim, da, ali ne baviš se na pravi način. I ne dobiješ informaciju koja ti je potrebna. I ne možeš ni da poboljšaš ništa u svom funkcionisu. Ko treba da tumači naše snove, ko treba da ih analizira, kada je vreme da se javimo nekome i da li smo dovoljno informisani po tom pitanju? Da, mislim da nismo još uvijek dovoljno informisani, mada moram da primetim da se to promenilo u posljednjih 20 godina, recimo, dobro. Od kad je izašla, da kažem, prvi put knjiga Ivana Nastovića o psihologiji snova, mislim da je malo, ipak da kažem, moje kolege i ja ipak smo se i pojavljivali, govorili o tome i držali radionice i tribine, da kažem, malo se to ipak promenilo, malo su ljudi počeli da razmišljaju o tome, da kažem, i psihoterapija je postala, da kažem, deo normalnog života danas, mnogi ljudi odlaze na psihoterapiju, to više nije taj tabu, naročito u većim sredinama.
Kada je trenutak? Pa trenutak je onda kada mi ostavimo potrebu za tim. Dakle, to može da bude trenutak kada nas snovi već opterećuju, ali to obično jeste one malčice kasno, da kažem, ne u smislu da više nema nade, ali bolje je da pokušamo da dobijemo te informacije što pre. Tako da postoje, da kažem, grupne analize snova, tamo gde ljudi dolaze kao, da kažem, to nisu terapijske, nego iskustvene grupe. Dakle, ljudi dolaze da dele svoje iskustva, da uče iz svojih snova i snova drugih ljudi, na primjer. A ko treba da se bavi time? Pa pre svega ja bih rekao psihoterapeuti, ali ne svi psihoterapeuti, jer postoji među terapeutima neslaganje oko toga koliki je značaj snova, da li ih treba, čak i da li se mogu tumačiti, jel da, ili su potpuno nešto besmisleno. Dakle, oni psihoterapeuti koji su prošli bakar neku obuku, možda ne nužno striktno samo za to, jer mnoge škole psihoterapije, na primjer geštalt, psihoanaliza, jungovska analiza, da li svi uključuju i rad na snovima. Dakle, mnoge i ne uključuju rad na snovima. Tako da, u suštini, edukovan psihoterapeut ili psiholog, psihijatar, to su ljudi koje zapravo treba da konsultujemo. Naravno, ljudi imaju tendenciju, svi žele da znaju budućnost, svi žele da znaju šta nas čeka, jel da? Pa onda bi da se jave nekom tamo ko za koga znaju da se dobro u to razume, jel? To je malo da kažemo, bolje verzija stanovnika, ništa više od toga. I činjenica je da snovi ponekad umeju da nam daju, skiciraju neko rešenje šta da uradimo u određenoj situaciji, ali ljudi imaju mnogo veliku tendenciju da, na primjer, prepoznaju određeni simbol u snovima, na primjer, ne znam, čini mi se sam čuo na nekoj radionici, ja kad sanjam, ne znam, belu venčanicu, neko će sigurno da umre. To smo čuli hiljadu puta, ja sam čula. Jel' tako? Da. Međutim, ono što ljudi previđuju jeste da, prvo, vrlo često se nađe, aha, da, koliko je prošlo između sna? Pa prošlo je 3 meseca. Aha, dobro, prošlo je. A prošli put? Pa isto je prošlo mnogo. Dobro. Dakle, koliko ste svadbi bili umeđu vremenu? Na primjer, jel da, da, jeste udati, jel? Dobro, da. Na primjer, to su sve neka pitanja koje mogu da dođu u obzir. Ali ljudi su skloni malo, da kažem, da generalizuju te stvari i da zanemare sve ono što se dešava između toga. A san može da nam da nagoveštaj, na primjer, nije retkost da se desi da naslutimo, da kažem, odlazak bliskih osoba. Zašto se to dešava? Upravo zbog onoga sa početka, to što mi imamo neverbalnu komunikaciju, to što mi primećujemo mnogo više od onoga što zapravo o čemu razmišljamo. Dakle, možemo da primetimo da, na primjer, neko ko nam je drag propada mnogo brže nego što želimo da prihvatimo i što bismo želili, pa nam onda negde nagovesti i taj kraj. Tako da je moguće da se desi, ali mnogo je tu manje mistifikacije nego što zapravo postoji u javnosti. I to je, da kažem, negde poruka koju bih voleo da prenesemo. Bavimo se snovima zato što nam poručuje kako da poboljšamo ono nešto kod sebe i sada, da unapredimo svoj život, svoje odnose, svoje funkcionisanje, svoj uspeh u životu. Dakle, u Americi, na primjer, oni su, da kažem, oni bave se na mnogo različitih načina snovima, puno različitih škola, jedno od njih sam i ja završio, da kažem, ali čak koristiš ove snove u poslovne svrhe, jel da? U smislu, da li san može da mi pruži neki odgovor kako ja sad u ovom trenutku donesem povoljnu poslovnu odluku za sebe? Mi ne razmišljamo baš o tome, jel da? Mi razmišljamo, ne znam, da li ćemo da preživimo, da li će ovo, da li će ono, ali postoji sad, da kažem, metode za to, ali to su striktne metode koje su proučavane u laboratorijskim uslovima. Dakle, piše se dnevnik snova, veče pre nego što odemo u spavanje, malo razmišljamo o tome, vratimo se u to šta nas to zapravo opterećuje, ali pokušamo da se držimo onoga što je stvarno u našem životu. I vrlo često kao odgovor na to, san nam da malo to proširenje vidika. Ali ne kaže nam baš uvek uradi to i to. Daje nam informaciju. Simbol, to je to. Pa to je simbol. Evo, tipičan jedan san iz prakse Ivana Nastovića jeste da jedna gospođa koja se udaje i oduševljena je svojim izborom i tako dalje, sanja neposredno pre te udaje da treba da idu u pozorište sa svojim izabranikom i treba da gledaju Hamleta. Međutim, kad dođu na predstavu, zapravo ne počinje Hamlet, nego Otelo. Dobro. I sad, ko hoće da razmišlja o tome, jel da, već je da zapravo njen izabranik verovatno neće biti baš princ Hamlet, jel da, nego će biti ljubomorni Otelo. I tako se i desi, pošto ona dolazi na ljubi, tako i bi. Da, pa retko kad ne bude tako. Mi možemo neko vreme da ulažemo napor, da odlažemo da to konačno shvatimo, ali na kraju nas uvek shvatimo, ja pa to sam sanjao, ja pa znači to je to bilo, da.
Da, snovi o mutnoj vodi, to je isto, kada ste pomenuli venčanicu, isto to uvek tumačimo loše. Probude se ljudi, ja sanjao sam vodu, voda ne valja. Da li je voda uvek nužno loša ako uzmemo, ako uzmemo njenu funkciju koja ni malo nije nužno loša, jel? Otvorili ste sad zapravo pitanje povoljnih i nepovoljnih snova, prijatnih, neprijatnih, nego pozitivnih i negativnih, jel da? Ljudi često kažu, ja sanjam loše, to je sad katastrofa, evo recimo mutna voda. Hajde da pretpostavimo da ta mutna voda može zapravo da, da predstavlja nešto u snevaču što je nedovoljno, da kažem, razjašnjeno ili da je ugazio u nešto iz čega će teško da se izvuče. Ali zar nije bolje da to zna i da dobije upozorenje i da dok još nije duboko otišao u tu mutnu vodu zapravo izađe iz nje, nego da ostane u tome i da kaže ja ne želim to da vidim. Mi smo često tako, ajde da ne vidim, dobro, opterećeni smo mnogim stvarima, ne znam, to su poslovi, supružnici, roditelji, deca i tako dalje, sve nas nešto smo rastrzani, život je jako brz, ali ono što propuštamo da vidimo jeste da možemo da spasimo sebe u nekim trenucima, da kažem, nekih loših situacija, mnogo pre nego što na kraju uradimo. Dakle, prati svoje snove. Nekad neko rekao i možda i nije bio se prevario, nije da. Se prevario. Ali evo, skloni smo, gledam ja i po svojim pitanjima. Sve vas pitam za nešto loše. I uglavnom tumačimo i hvatamo se za te neke negativne ili loše snove. A malo kad ćete čuti, ja sanjao sam nešto lepo, pa hajde da vidimo šta bi to moglo da znači. Zašto je to dobro, tako? Uzmimo to, na primjer, iz perspektive evolucione psihologije. Dakle, smo inače obično usredsređeni više na to da li će nešto loše da se desi, pa smo uvek malo strepimo, malo smo anksiozni, malo zabrinuti, jel da? Dakle, nama dobre stvari ako se dese donose samo nešto još bolje, jel da? A loše stvari mogu da budu za nas životno ugrožavanje. Iz te perspektive, znači iz perspektive očuvanja našeg života, mi smo generalno fokusiraniji na to, joj, samo nešto ne ispadne loše, jel da? Pa tako i u snovima vrlo često bolje pamtimo te snove u kojima, ne znam, košmar koji nas probudi, pa probudimo se znojavi ili u vrisku ili tako dalje, pa se opteretimo tim i slično. Međutim, nisu snovi samo tako, da kažem, grubi prema nama. Vrlo često kada su neke situacije u kojima osobi potreban podstrek, potreban, da kažem, neka, da kažemo, nova nada, kada se sve čini da je izgubljeno, javljaju se neki osnažujući snovi, ne znam, pozitivni snovi o letenju, na primjer, snovi o otkrivanju neke nove snage, neke nove veštine, nečega što nismo znali da postoji. Ili tada, recimo, naše nesvesno ume da kaže, hajde, nek se pojavi neko ko ti u nekom trenutku u životu bio značajan, da te osnaži, ne znam, može to da bude baka, deka, neki učitelj iz detinjstva, neko ko nam je dao zalet. Znači, nisu snovi samo tu da nam kažu, ne valjaš, grešiš, ispravi, mada i to njihova značajna funkcija. Da li samo snovi upravljaju nama ili mi možemo da upravljamo njima? Pa sad, prvo ne bih se uopšte složio da snovi upravljaju nama, jel da? Ne možemo da biramo šta ćemo da sanjamo, jel? Ne, možemo da biramo, ali smo delimično svesni. Dakle, nismo mi potpuno bez svesti. Dakle, da smo potpuno bez svesti, ne bismo mogli ni da zapamtimo to što sanjamo. A postoje tehnike tog takozvanog lucidnog sanjanja gde mi možemo da upravljamo, da kažem, donekle sadržajima svojih snova. Kako? Naprimer, možemo da kažem, ja se, evo, reći otvoreno, nisam se suviše bavio lično time, ono što znam iz literature negde, dakle, postoje načini da, naprimer, naučimo sebe da prepoznamo određenu situaciju, ne znam, ili da imamo sa sobom neki, kad spavamo, dok smo u tom nekom stanju, to obično pre nego što potpuno utonemo u san, nekakvu stvar, ne znam, nešto u ruci, ključeve, hemijsku olovku i tako dalje, kad je prepoznamo u snu, to nam je znak, aha, znači sanjam. E, hajde sad, ali pošto nisam baš skroz utonuo u san, nisam u dubokom snu, ja mogu još malo svešću, malo da menjam to. Neki ljudi to rade i spontano, da kažem, ima ljudi koji to rade spontano. Vrlo često to su oni ljudi kojima je teško da prepuste neku kontrolu, jel da? Jel vi kad treba da utonemo u san, mi nemamo više ovaj kontrol, jel da? Možemo da kažemo da je to neka mala smrt, jel da? Mi prestaje da tih 7-8 sati koliko spavamo, niti mi postojimo za svet, niti svet postoji za nas, jel da? I teško je ponekad ljudima da se prepuste tome. Pa onda imaju potrebu da eksperimentišu s tim. Međutim, nije sve samo, da kažem, loše u tome. Jer su ljudi primetili da kada se, na primjer, sportisti malo obuče za to lucidno sanjanje, odnosno
da budu spremni da u tim lucidnim snovima isprobavaju, na primjer, neke veštine koje treba da nauče ili da neki deo treninga ponavljaju i ponavljaju, oni zapravo pokazuju bolje rezultate posle. Znate, jer naš mozak, mi često mislimo, ne znam, naša veština je u rukama. Jeste tehnički izvedbeno, ali suština je u mozgu. Pa se meni tako jednom desilo, jednog jutra se probudim, strašno umoran, bolovi u preponama, ne znam od čega, ništa posebno nisam radio prethodnih dana. I razmišljam, odakle meni sada ovo, šta se dešava? I setim se da sam te noći zapravo dugo, dugo, dugo trčao za nekim autobusom. I umorili ste se. Pa, nije se desilo ništa samim mišićima, ali je u mozgu ostalo to neko opterećenje, da kažem, u centrima, jer postoje centri koji kontrolišu zapravo te naše pokrete, jel da? Dakle, mi jesmo negde opterećeni na taj način. Samim tim se vraćamo na početak naše priče, kako snovi utiču na naše mentalno zdravlje, probudimo se, sanjali nešto loše, često ljudi umeju da budu neraspoloženi po dan i po dva, tri, razmišljajući zašto su to sanjali ili ne razmišljajući, samo smo pod utiskom. Jel' tako? Dešava se da ljudi i ne zapamte san, ali se probude sa nekim lošim raspoloženjem, ne znam, loše sam spavao, znam da sam se vrteo, ne sjećam se šta je bilo ili me neko probudio pa se ne sjećam i tako dalje, jel'? Treba malo da kažemo i istrenirati sebe da počnemo da obraćamo pažnju na to, jel' da ima malo tu i do učenja, jer mi ili nismo naučili da su snovi važni, ili smo naučili da se njima bavimo putem sanovnika, ili da pitamo komšinicu šta to znači, jel da? A kao što smo već konstatovali, oni mogu da nam pruže mnogo, mnogo više informacije. Pa zato kažem, laboratorija je tu mesto koje je pokazalo određene stvari. A pokazalo je da kada krenemo, na primjer, da pišemo dnevnik snova, dakle, odvojimo jednu svesku koju će nas služiti samo za to, u kojoj ćemo, na primjer, da upišemo prethodne večeri šta nam se događalo. Ne moramo uvijek da pokušamo da inkubiramo san, znači da tražimo direktan odgovor, ali napišemo, ne znam, danas sam se svađao sa šefom, iznervirao me je, posjećao sam se tako i tako. U realnosti pišemo. Tako je. Dobro. I ostavimo prostor sebi da sutra po buđenju nešto upišemo. Možda će se javiti neki san koji će možda biti odgovor na to, možda i neće biti odgovor na to, ali je činjenica da kad počnemo da vodimo dnevnik na taj način, dakle da već pre spavanja sebe, da kažem, instruiramo da je san važan i da treba da ga zapamtimo, posle nekog vremena, nekom kraće, nekom duže, počnu se javljaju snovi. Čak i onim ljudima kažu, ja nikad ne sanjam, odjedan put buf, eto san. Ponekad to ne bude cela priča, ponekad to bude samo neki lik, neki mini događaj, neka emocija često, recimo, ono što je važno jesu te emocije u snovima, kao što su nam važne inače u životu, ali one često budu pokazatelj svega toga. Upravo, recimo, sanjamo neku osobu prema kojoj imamo vrlo pozitivno raspoloženje, a u snu smo negativni, negativni, negativni. To ne mora nužno da znači da je ta osoba loša. Može da znači da ta osoba u nama provocira nekakav konflikt. Podseća nas, na primjer, na nekog drugog iz našeg života. Nešto nerazrešeno što postoji. To nam daje, da kažem, s jedne strane materijal za psihoterapiju, dakle, direktno otvara. Dakle, ono što je važno, zašto su snovi zgodni? Zato što terapeut ništa onda ne sugeriše. Dakle, inače uloga psihoterapije nije da terapeut dođe da kaže klijentu radi to i to i tako ćeš poboljšati svoje stanje. Sami radimo na sebi, jel? Sami radimo uz pomoć, da kažem, uz malo usmeravanje, uz neke predloge, hajde, eksperimente čak često, hajde da probamo, jer mi nismo navikli da mnogo eksperimentišemo u životu. Naučili smo da su stvari sigurne na ovaj način, i obično ih radimo tako, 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 dok nas nešto dobro ne tresne. Možda nekad možemo da eksperimentišemo i da probamo nešto drugo. Da, pa dobro, čini mi se kako vreme odmiče, upuštamo se u takve stvari. Nismo baš toliko zatvoreni, iako smo bili, vi ste rekli sad, poslednjih 20 godina nešto se promenilo i to je dobro. Doduše, rekli ste u većim sredinama. To je ono što ja imam, ali imam jedno, recimo, pozitivno iskustvo, kada sam držao radionicu ili predavanje, ne mogu sad se setim šta je bilo, jedno selo u okolini Pančeva gde ja inače živim, Glogonj. Ja moram da priznam otvoreno, kad mi je predloženo da odem tamo, bila je neka i zima i ostale, bilo me, ja, pa sad u Glogonj, pa šta ću tamo, kako će to da izgleda, i onda sam došao tamo i jedna, bila je baš jaka zima te godine, bilo je jako hladno i u sali, bila je neka pet, svi smo sedeli u bundama i tako dalje. Međutim, ljudi su postavljali tako dobra pitanja. Toliko su me Glogonjci tad, da kažem, razuverili, oduševili i zapravo tim nekim, da kažem, spremnošću, otvorenošću, čak mi se dešavalo
Evo kad poredim, na primjer, neka predavanja po gradovima koja sam imao, ne može da se poredi. Stvarno, jel to onda znači da je možda bolje ne znati mnogo nego znati polovično? U stvari, pa, ne znati ništa nego znati polovično. Pa jeste, da, kažem onako filozofski, znam da ništa ne znam, da, i uvijek da. Bolje nego mislim da znam, jel da, ima ta pojava poznata u psihologiji kad malo znamo i to dajemo onda sebi za pravo da mislimo da je sve objašnjeno. Dakle, tako da, kažem, u manjim sredinama, u više u onom smislu da je generalno malo psihoterapija još ostala tabu, a s druge strane čak i nemaju kome da se obrate. Dakle, ljudi iz manjih sredina obično moraju da odu do nekog obližnjeg grada, da se tamo raspitaju gde, šta i kako. Ali nije retkost da se meni jave ljudi iz okoline i da dolaze. Tako da mislim da se to otvara i u manjim sredinama, no znaš, uopšte pitanje u Srbiji šta je manja sredina. I to ste potpuno u pravu. E sada kažu ljudi sanjamo u prvih, ne znam, sat vremena. Mm-hmm. Je li to istina? Pa sanjamo i u prvih sat vremena. Dobro. Upravo je to sad ta neka dilema kada sanjamo i mnoga su istraživanja od 60. godina, od 50. hajde, pa na ovamo rađeno, od kada je otkriveno to da postoje ti brzi očni pokreti, ta REM faza, pa onda to izgledalo, wow, eto, rešili smo, sad znamo REM jednako spavanje. Međutim, i tada je bilo nekih istraživanja koje su bila zanemarena, koje su ukazivali direktno to da, na primjer, prva REM faza obično se javlja negde posle nekih 90 minuta. Znači, prvih mi ne bi trebalo da možemo da zaspimo kad legnemo popodne. Međutim, svako od nas verovatno ima neko iskustvo da je zadremao, odspavao pola sata ili sat i da se seća nekog sna. Dakle, to bi onda trebalo da baci u vodu celu teoriju. I baca je zapravo, jer iako se često dešava da se snovi pojavljuju u REM fazi, nije tačno da se pojavljuju samo u REM fazi. Dakle, sad da ne gnjavimo mnogo sa neurologijom, sa moždanim centrima i svim ostalim, već je verovatnoće da mi možemo da sanjamo tokom cele noći. Dakle, sada naš mozak je manje ili više aktivan u zavisnosti od toga kakvi su talasi u datom trenutku i koja je faza, na primjer, da li brzih očnih pokreta ili bez, pa to malo povećava verovatnoću da mi zapamtimo san. Ali problem je što snove ne možemo baš tako direktno da istražujemo. Jel? Inače, psihologija smatra da je zapravo samo ponašanje ono što možemo da istražujemo objektivnim posmatranjem. Dakle, tu nema, da kažem, neke laži, uradio si ovako ili nisi uradio. Međutim, sve ovo što podrazumeva izveštaj je, da kažem, neku, da kažem, introspekciju i prenos sopstvenog doživljaja uvek je malo pod znakom pitanja. Uvek je malo pod znakom pitanja, da. Međutim, istraživanje laboratorija, opet kaže, sanja se i van REM faze. I to danas, mislim da niko više i ne pokušava da ospori, naprosto previše istraživanja koja su to negde dokazala, da. Možemo li da objasnimo zašto neki ljudi mogu da ispričaju svoj san do najsitnijih detalja? Poznajem takve ljude, pa dobijem poruku ujutru, sanjala sam, pa ovolika poruka, sa sve detaljima, a dok neki ljudi imaju samo onako slike, sami ste rekli, simbole, osobu, emociju. Može da bude razlika između ostalog i zbog toga što su neki ljudi naprosto orijentisani da zapamte, odnosno već imaju negde pozitivniji stav, opet. Ja sad sprovodim jedno istraživanje koje ima za cilj da poveže, da kažem, osobine ličnosti po nekom, da kažem, psihološkom modelu sa sadržajima snova. Pa ćemo videti, još uvijek ne znam da vam kažem ni preliminarno ništa, još uvijek je anketa u toku. Vidjet ćemo šta će da pokaže zapravo da li tu po sadržajima, po upamćivanju, po pojavi košmara, emocije u snovima postoje neke, da kažemo, individualne razlike, ali takve da možemo da kažemo, na primjer, ljudi koji su ekstravertni, oni imaju tendenciju više da sanjaju ovo ili ono, a oni koji su introverti više nešto drugo. Imamo neke pretpostavke, ali vidjet ćemo. Pa čim ste došli na ideju da sprovedete to istraživanje? Da, znači da zapravo smisla. Postoje istraživanja tog tipa, ali jako ih je malo u literaturi negde. Vrlo često se desi da san bude vrlo sličan onome kakav snevač jeste, inače u budnom stanju, pa tako ljudi koji su detaljni, pričljivi, više pažnje posvećuju, da kažem, pojedinostima, onda tako pamte i svoje snove, ili ljudi koji, da kažem,
preopširni su, pa su im takvi i snovi. A oni ljudi koji su, na primjer, fokusirani, ne znam, sad bit će možda malo stereotipno, ljudi koji su iz sveta tehničkih nauka, mm-hmm. praktičniji, da kažem, u tom smislu, onda oni vrlo često umeju svoje snove da svedu. Ali nije to pravilo. Dakle, postoji i taj deo priče, jel? A postoji deo priče nam prosto da, eto, ljudi ne obraćaju pažnju i onda zapamte samo delić. Međutim, vrlo često se desi kad dobiju želju i krenu da se, da kažem, upuste u tu postolovinu otkrivanja svojih snova, da se snovi produže, da počnu da imaju više detalja, zapravo nisu se snovi produžili, jel da, nego su oni počeli više da pamte. Dakle, da osvestimo potrebu da zapamtimo snove. Pa tako je, da na taj način prevaziđemo taj prvi otpor koji imamo. Otpor je tu zato što ti nesvesni sadržaji često mi da budu neprijatni. O ovome svemu što smo pričali, da, niko ne želi baš da sazna da, da nam najbolji prijatelj možda i nije. Nije baš toliko prijatelj kao što mislimo. Ili a mogu snovi to da pokažu? Da. Mogu? Da. Mm-hmm. Da. Sad ja dođem i ispričam vam san i kako vi meni to saopštite? Pa vidite sad, vi to kažete kako vam ja saopštim. Kada mi ispričate san, mm-hmm. prvo čujemo ceo tekst sna, onako da mi ispričate kao pričicu. Da, pa onda razgovaramo o tim izdvojenim elementima, mm-hmm. na primjer, o tom nekom, toj nekoj ličnosti koja se u snu pojavljuje. To možda bude doslovno ta osoba koja vas brine ili možda bude neko ko je vama, na primjer, antipatičan generalno, možda neka javna ličnost, možda bude umetnik, bilo ko, komšija, mm-hmm. kolega, jel da? Onda vas ja pitam, a kako biste mi ga opisali? Kakva je to osoba inače? Onda mi vi date niz, ne znam, 5, 6, 10 osobina i ja vas samo pitam, a da li vas neko ili nešto u vašem životu podsjeća na tak, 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 pa vam nabrojim. Dakle, vratim vam u suštini vaše reči. Mm-hmm. A vi kažete, pa juče sam imala situaciju. Sami donosim zaključke, jel? Juče sam imala situaciju, ta i ta bliska osoba mm-hmm. uradila mi je baš to i to, jel? Mm-hmm. Mm-hmm. Tako da nema gotovih rešenja. Da, to je ono što ponekad ljude malo frustrira. Mm-hmm. Kada imate problem, da kažem, koji silno želite da rešite, vama samo da dođem do rešenja, ali često je zapravo put dolaženja do rešenja u stvari deo rešenja. Jel? Kako kaže jedna koleginica, već sama svest o tom procesu, svest o tome da se nešto dešava, počinje da menja proces, odnosno mi šireći svest malo, shvatamo vrlo često da mi imamo mnogo više uticaja na stvari koje nam se događaju. Mi često kažemo, ljut sam na situaciju, ljudi vrlo često kažu. To, jel? Kažem, kako si ljut na situaciju? Šta je situacija? Pa ljut sam oni ura... Aha, znači nisi ljut i na situaciju, jel tako? Nego si ljut na osobu XY. Mm-hmm. Znači, tu je mesto gde ti zapravo treba da izaziš ljutnju ili da vidimo šta je to što te ljuti, zašto te ljuti baš na taj način i slično. Dakle, mi jedinu vlast koju možemo zapravo da imamo jeste vlast nad samim sobom. I to kad ljudi zapravo otkriju i shvate i kad vide u praksi da to stvarno znači ja ne moram da se ljutim, ne moram da ostajem u situaciji koja me nervira, ne moram da trpim ovo i ono, sad da ne shvatimo pogrešno. Ponekad zaista neke stvari možemo da prihvatimo, da istrpimo. Napravimo kompromis, jel? Dobro. Napravimo kompromis, mm-hmm. da, ali opet različito je da li ćemo taj kompromis da napravimo sa ono, kao da nam sedi neko na ramenu, ja moram, ja sam sad nervozan, pa trpim na poslu, onda dođem kući pa se izvičem na ženu, pa se svi posvađamo, pa svima bude loše. Ili mogu da napravim kompromis da kažem da u ovom trenutku ne postoji bolje rješenje za mene, taj posao mi donosi to i to, na primjer, taj šef i nije to tako lošo, ono jedan put mi je pomogao ovde, ovako, aha, dobro, ok, znači ipak ja tu mogu da ostanem. No i često katastrofiziramo, dakle, proglašavamo stvari mnogo gorima nego što jesu, zato što su nam teške, zato što su nam neprijatne, ali onda često pomogne ljudima da kažu, dobro, je li to najgora stvar koja može u životu da ti se desi? Evo, danas smo u ovoj situaciji, zamislimo samo negde gde besni rat, već je puno gore nego šta god nas sad može da zadesi, jel? Uh-huh. I obično ima ta situacija gore, i obično to katastrofalno, nije baš toliko katastrofalno. Naprimjer, postoji nešto što se zove subjektivna skala da uznemirenosti od 0 do 10, da procenite koliko vas određena situacija uznemirava. Ljudi često kažu 100. Ali smo rekli od 0 do 10. Mm-hmm. Dakle, 10 je ne mogu više da izdržim, znači umirem, propadam, gotovo je kraj života, jel? Mhm. Znači preuveličavamo malo. Preuveličavamo, da. Mm-hmm. Okej. Okay. Ni to nije ni da kažemo samo po sebi loše, ali kad osvestimo da preuveličavamo, opet vraćamo malo moć sebi, jel? Pre nekoliko godina na kongresu psihoterapeuta zapravo bila je tema moć u psihoterapiji, na kome je zapravo mora biti na klijentu ako će terapija da bude uspešna. Da li je terapeut tu da pomogne? Da, svakako, ali je uvijek na klijentu.
Da. Te moram da vas pitam, moram malo da zadovoljim i želje gledalaca, iako smo rekli nećemo ta neka opšta mesta, ali prosto moram. Da li vam se dešava da dođu ljudi i kažu kad sanjam tu i tu osobu, nužno mora da se desi nešto loše? Jel ima tako toga? Tako je. Sanjala sam, ne znam, pokojnu svekrvu, čujemo to tako često, i ona nije bila baš dobra prema meni i nju kad sanjam nema da omane, mora da bude nešto loše. Kakva divna autosugestija, jel da? Ja, da. Pa može da bude između ostalog to, da ovaj, mi samim tim što nam se možda ta svekrva baš i ne sviđa toliko i imamo neke negativne emocije, mi sanjajući nju, a možda uopšte u snu nije bilo ništa negativno, možda i jeste, jel? Ovaj, već samim simbolom, to je opet izdvojeni simbol iz celine sna, ovaj, kažemo, eto, desit će se loše. I šta smo mi sad sebi uradili? Mi smo zapravo sebe stavili u stanje iščekivanja da se to loše desi. Čime smo ovaj, prvo na nivou organizma sebi podigli kortizol, adrenalin, hormone stresa i već smo u malo uzbuđenom stanju. I onda šta radimo? Sužavamo svest. Gledamo i čekamo hoće li se desiti to nešto loše. A mi kad gledamo da li će nešto loše se desi, naći ćemo uvek. Ne znam, nekome gurnu u autobusu, vozač nije hteo da stane, a ja baš žurim, jel tako? Da, znao sam, sanjao sam svekrvu, to je moralo da se desi danas. A desilo se verovatno i 5 puta pre toga, ali nismo obratili pažnju. Dakle, ima taj fenomen, o njemu pisao divno Irvin Yalom, psihoterapeut, samo ispunjavajuće proročanstvo. Zapravo mi već sebi zadamo šta će da se desi i nesvesno zapravo mi idemo ka tome, da potvrdimo to. Mi vrlo često ne želimo da stavimo sobstvene stavove, sobstvene misli na, da kažem, na iskušenje. Mi želimo često da potvrdimo, pa makar i ako nije dobro po nas. Jer se osjećamo sigurno, znate, to je onaj moment u kome nam je teško da iskoračimo iz postojeće situacije. Mi se osjećamo sigurno da budemo uz ovog i ovakvog partnera, na primjer, jer ali ima tamo neki, upoznao sam ga na poslu, divan dečko, jao što je, ali ja ne znam šta ću s tim. Ja ne mislim možda negde da je to meni moguće, ja možda ne mislim da ne vredim, da vredim zapravo da imam takvog partnera. I ja se ne odlučujem da napravim taj iskorak. Ono što Mika Antić u jednoj pesmi kaže, da sad znam da je važnije napraviti jedan korak izvan sebe nego prolaziti hiljade milja u sopstvenim grudima. Da. A to je ono što mi često radimo. Samo što to prenesemo i napolje, pa onda projektujemo, da, taj mehanizam projekcije. Dakle, mi već nešto što postoji u nama, samo projektujemo na datu situaciju, na osobu i čekamo da se desi ono što je sudbina. Jel? A ja volim definiciju sudbine Leopolda Sondija koji kaže da je sudbina skup svih egzistencijalnih mogućnosti koje možemo da biramo pod povoljnim okolnostima. Znači, to ne negira genetiku, to ne negira uslove života gde živimo, ali kaže skup različitih egzistencijalnih mogućnosti koje možemo da biramo i izbor čini sudbinu zapravo, jel da? I to je ono što snovi mogu da nam pomogu. Leopold Sondi je jedan od velikih psihijatara 20. veka koji se bavi izučavanjem snova, otkrio familijarno nesvesno i mnogo toga drugog, jel? Ali ukazao na to da mi zapravo kad kažemo to je moja sudbina, mi smo sebe već ograničili. Pa ima mnogih drugih, da kažemo, da teoretičari koji govore, na primjer, o fenomenima kao što je naučena bespomoćnost. Jel? Ja to ne mogu da radim. Dobro. Jer ja sam naučio da ja to ne mogu da radim, meni su rekli mama i tata, ne znam, u školi sam doživeo, ismeljali me drugari i ja sad više to ni ne pokušavam. I to je negde naš cilj. Vrlo često onda san ima tu korektivnu ulogu da pokaže, ali ti to možeš. A onda naravno kroz analizu i kroz rad jeste sa terapeutom da se osoba osnaži da uopšte sme da proba, da pokuša. Naravno ne odmah nešto veliko. Ljudi, ne da skače baš pada brano. Da, jeste, ljudi čim se malo osnaže, kaže, e sad ću ja sve da probam. Nemoj baš odmah sve da probaš. Dobre. Jer je velika šansa da nećeš uspeti. Kad ne uspeš u toj situaciji, opet ćeš doživjeti povredu. Hajde da probamo na nečem malom. Hajde da probamo od najudaljenijeg, od periferije ka centru da idemo. Dakle, od onih situacija u kojima smo najmanje je stresno, osoba koja nam najmanje znači. Hajde da pravimo tu promenu. Naprimjer, vrlo često te situacije da ljudi ne mogu da kažu ne ili da imaju problem da se suprotstavljaju. Kaže, sad ću ja njima svima da kažem, sad sam ja otkrio da je to moj problem. Nemoj tako brzo, da. Da, malo laganije. Zanima me zašto neki ljudi, sad hoću da iskoristim vaše prisustvo pa da vas pitam sve, ali ovo je toliko široka tema da ne možemo sigurno stići sve u jednoj emisiji, zašto neki ljudi imaju sposobnost da nastave san? Probude se, sanjali su nešto, popiju čašu vode, znači budu budni, onda nastave da spavaju i sanjaju isto, tačnije sanjaju neki nastavak. Ja to čak prilično često čujem da ljudi mogu. Dakle, sad
I obično žele da sanjaju taj neki nastavak. Pa kako kad? Kako kad? Nekad kao opet sam upao u onaj san, ja nisam to ni hteo. Dakle, intenzitet nekih procesa koji se nama dešavaju. Naprimjer, intenzitet emocije koja je bila može da dovede do toga da mi, ne znam, probudimo se, odemo do toaleta, vratimo se i nastavimo tome. Dakle, mi smo samo delimično budni. Znači, naš mozak nije u potpunosti razbuđen, odnosno, da kažem, to što nas je ta emocija drži iznutra, pobudila je ceo naš, da kažem, ne samo nervni sistem, ostalo je tu i mi prirodno nastavljamo taj proces. Kao i sa svesnim mislima, ali tako, ja sad nešto me optereti, pa me neko pozove, ja se javim, ali nastavljam, ne treba mi uvod posle, ja bukvalno nastavljam tamo gde sam stao. Opet da kažem, nije svejedno ni u kojoj fazi spavanja se to dogodilo, tako da malo znači da kažem u tom da li smo bili nekom dubokom snu, da li smo bili već pred buđenje, onda je manje verovatno da će se tako nešto desiti. Ali kažem, postoji da kažem splet nekih fizioloških i psiholoških faktora koji doprinose to. Ja mogu slovi pozitivno da nam promene život? Ne znam da li ste imali situaciju da neko kaže sanjala sam nekog komšiju, tako sam ga lepo sanjala, nisam ga nikad gledala tim očima i na kraju se to recimo pretvori u jednu lepu ljubav. Da tu sugerišemo. Verujem da može, da, ali ljudi ponekad, dakle, to je ta priča gde nam je obratilo pažnju da zapravo postoji neko u našoj sredini oko nas ko bi mogao da nam ponudi ono što nam treba. Možda je to komšija, kolega, bilo ko. Jel? Sad, da li ćemo mi da prihvatimo tu sugestiju ili ćemo da kažemo, pa dobro, to je samo san bio. Ne shvatajući da zapravo time otpisujemo da san i nesvesno ima više informacije i može slobodnije da ih kombinuje nego što mi možemo svesno. Pa kažemo sebi, pa da, ali nije taj komšija, sigurno nije takav, to sam ja nešto, bez veze, to je san, jel da? Umesto da se upustimo, da kažemo, u otkrivanje. Zato što ostajemo verni tom nekom šablonu, jel, nekom obrascu ponašanja u kom se osjećamo sigurno. To je ta naučena bespomoćnost. Ne, ipak to nije tamo. Ja sam sigurno ovde, pa ću da ostanem ipak ili sam, ili sama, ili ne znam, u vezi u kojem nisam zadovoljna, ali ne postoji to ipak izvan toga. Dobro, ali slušam vas i sad nekako moje okruženje, vi nekako govorite kao da ljudi baš i ne obraćaju mnogo pažnju na snove, a recimo ja s kim god da pričam, ako pričamo o snovima, i te kako ljudi obraćaju pažnju. I te kako se Hoću da se preselim u vaše okruženje. Pa ja mislim da već jeste u mom okruženju, jer sam i ja iz Pančeva, tako da smo mi u istom okruženju. Ali analizira se, razgovara se o tome, jel ta neka samoanaliza možda za početak veoma važna? Da zapostavimo... Može. Da damo par nekih praktičnih savjeta kako da se to uradi, jel da? Dakle, ono što je... Dakle, dnevnih snova, to smo već rekli da ne ponavljamo. Dakle, da pokušamo da napišemo san onako kako ga se sećamo. Da ga ne ulepšavamo, da mu prvo da ne dodajemo i da ne oduzimamo i da ne vodimo mnogo računa o tome ima li to smisla, da li je to logički povezano. Neka ga tako, ako si ga tako zapamtio, tako ga i ostavi. Onda šta možemo da uradimo jeste, ili bi, da kažem, negde trebalo da uradimo, jeste zapišemo kakve su emocije bile dominantne. I možemo negde da izdvojimo glavne likove, događaje, ne znam, predmete, ono što se, da kažem, dešavalo u snu, pojavljivalo u snu, i da ne idemo odmah za interpretacijom. Dakle, ja ne pitam odmah, aha, šta li mi sad ovo znači, jer mi teško da ćemo odmah moći tako, ni da kažem u jedan na jedan radu, ni u grupnoj analizi se ne radi tako, nego prvo pitamo sebe, dobro, hajde sad da ja posmatram svoj san kao da sam pao s Marsa, bukvalno, kao sam s druge planete, da ja ništa o ovome ne znam. Pa, na primjer, ne znam, sanjam tu i tu poznatu osobu. Hajde da vidim koji je moj opis, šta bih ja rekao o toj osobi, ne znam, je li kreativna, je li dosadna, je li ovakva, je li onakva? Pa onda, na nekoliko imenata, pa bukvalno zapitam sebe, je li postoji nešto ovako u mom životu? Ali takvo, taj opis, dakle, ne sad da se pitam zašto sam sanjao, ne znam, svog omiljenog pevača, Arsen Dedić je u pitanju. Zašto sam baš njega sanjao? Nego, hajde vidimo šta je za mene Arsen Dedić, za mene Dedić, ne znam, naprimjer, da li je to, ne znam, izuzetan umetnik ili je možda džangrizavi starac, jel, neko bi možda i to rekao, slušajući intervjue Arsena Dedića, razne stvari mogu da se zaključe, jel? Ali, hoću da kažem... Znači, gledamo šta je to za nas. Tako je, uvek za nas. Uvek za nas. Tako je i kad se radi sa terapeutom. Pa onda možda, da kažem, otkrijemo da tu ima neko značenje koje zapravo nismo bili spremni da vidimo. I vrlo često može da nas podstakne na dalje istraživanje sebe, da kažem. Ali postoji, da kažem, jedno malo ograničenje. To je da ako tu postoji
pardon, ovaj, nekakav, neka slepa mrlja, nešto što ne želimo da vidimo, sklonit ćemo je i tad. Vući, jel da, malo toga. Ali postoje zapravo vrlo praktični aspekti analize snova, to je upravo te neke stvari, odnosi sa ljudima, kako da postupim na poslu, u porodici, u bilo čemu, da li da odaberem ovaj ili onaj fakultet, vrlo često može da bude, na primjer, poruka u snu, hiljadu nekih, da kažemo, tih, nisu možda baš svakodnevne, ali uobičajenih dnevnih stvari, ne nužno samo unutrašnjih konflikata koje imamo i vučemo sa sobom dugo, i onda možemo da dobijemo razrešenje. I nećemo nikada pogrešiti ako postupimo po onome što nam je san saopštio. Postoje ljudi koji pamte, recimo, jedan san 20 godina. Sećam se tada i tada, sanjao sam to, i ne može da se taj san prosto zaboravi. Da li na njega posebno treba da obratimo pažnju? Može da bude značajno, da. Dakle, kažem sad, da uvedemo pravilo da je to sad apsolutno značajno, može da bude. Stavljamo uvek u kontekst tadašnje životne situacije, onoga kroz šta je osoba prolazila. Vrlo često ljudi kada imaju takav san, baš se sećaju i kada su ga sanjali, i šta im se događalo, i kako su se osjećali, i vrlo često samim pričom o tom snu, oni vrate celo to raspoloženje, emocionalno stanje, rasplaču se, ili ako je pak neka, da kažem, bolja životna situacija, raspolože se, jel da, već samom pričom o tome. Inače, priča je važna, jel, priča nas dovodi u kontakt sa svim tim što proživljavamo i onda možemo da obratimo pažnju šta se dešava u nama, u našem telu, kakve su to emocije koje imamo, kakve su nam misli, da li nam pada nešto na pamet, neko sećanje, nešto, bilo šta. Tako da ja bih savjetovao da se svakako tim snom pozabavimo. To je ponekad bude ono što u terapiji zovemo inicijalni san, onaj prvi san koji neko donese na početku terapije. Jel da, bude takva priča. Jel? A nekad bude nešto skorašnje, a nekad bude nešto iz djetinjstva. Naprimjer, vrlo često neki san koji je, da kažem, proganjao. Ima tu jedno okvirno pravilo koje, da kažem, negde uspostavio Jung, da razlikujemo da li je san, na primjer, traumatski ili je san razvojni, da tako kažem, da li hoće da nam ukazuje na neke konflikte i nešto što možemo prevazilazimo, ili nas obaveštava o tome da smo bili možda žrtva neke povrede, nečega što nam se događalo. Ako se san analizira, a ponavlja se, vrlo verovatno je da ukazuje na neki, na nešto teže, na neku dublju ozledu, da kažem. Šta god to bilo. Svi kad pričamo o tim psihičkim traumama, svi smo skloni da otpišemo, pa da, ali ja sam imao dobre roditelje, nije se meni ništa dešavalo, ali dobri roditelji prave greške. I dobri roditelji, naročito u periodu djetinjstva, nam, da kažem, naprave neku štetu, da kažem, pod znacima navoda, jer ne umeju bolje. Ali naš je zadatak da to negde otkrimo, naš je zadatak da se sa tim negde suočimo i većinu tih grešaka koje možemo da naučimo da prevaziđemo, to je, da kažem, isto značajno. I mnogi od tih stvari u obliku snova dolaze i pružene informacije, i ne samo informacije, nego i osnaženje, kako da to uradimo. Sad kada smo već kod osnaženja i sad tog nekog pozitivnog utiska, sanjali smo, to isto moram da vas pitam, da je neko ko je živ umro, mi se probudimo, hvala Bogu, to nije istina, mnogo smo srećni što to nije istina, i onda će svako drugi da vam kaže produžio si mu život. Ima li to smisla ili nema, vi se smete, mislite da nema. Simpatična su mi ta narodna tumačenja. Da, to su narodna tumačenja. Da, jer sam ih naravno i ja čuo mnogo. Da, puta, da. I s jedne strane možda i dobro, jer bi se ljudi u suprotnom opteretili jako time, bez obzira na to, ali mi psihološki moramo se pitamo, ok, je li to važna osoba za tebe? Jeste. Kakav je vaš odnos? Šta se dešava? Pa znaš, to je mama, tu mi sedi, više ne mogu da se otarasim, stalno je tu, ne znam, dosadna, zove me 300 puta, ne mogu nje da živim. A može biti da taj odnos vašeg odnosa zapravo treba negde da umre? Aha. Naprimjer, to se zapravo vrlo često dešava, da smrću osoba u snu zapravo negde nam nagoveštava taj odnos više nije funkcionalan za tebe, a nije funkcionalan i za tu osobu, nikada nije funkcionalan, tako da je zapravo treba da umre. E sad, najčešće san ima još neki širi kontekst, kako se to desilo, gde se desilo, na koji način je ta smrt, da li je osoba sama sebe ubila, umrla od bolesti, umrla ovoga, onoga, što daje, da kažem, neku širu sliku onda šta se tu zapravo dešava. Dobro.
Mnogo je tih narodnih tumačenja i ona se uglavnom razlikuju, jel da? Pa ali su zapravo vrlo slično, da kažem, na nivou narode. Ali ovaj ne, ne, da, naravno, da, ali da. Ovo što vi pričate i ovo što smo čuli, to su dve potpuno različite stvari, jel tako? Tako je, tako da tako je različit pristup i onda čini mi se da treba onda da ostavimo po stvari sve te neke pojmove koji su sanjati dete, to je mnogo isto loše. Ja sam baš googlala šta ljudi traže. Tačnije tražila na internetu. Jung je pisao recimo jako mnogo o tome tom arhetipu deteta u snovima, uh-huh. Znači sanjati dete, kako može biti novi loše? Život, nešto se rađa, mislim to je jedna od opcija naravno, uh-huh. Možemo da sanjamo dete koje se loše ponaša, na primjer, ne znam, uzrast od 5 godina je vrlo nedisciplinovano, nevaspitano, zločesto i tako dalje, a onda možemo to da povežemo sa nečim u nama, najverovatnije ili govori za nekoga, ali mnogo češće govori da smo mi možda negde u nekim životnim situacijama baš takvi, ne znam, mnogo nas lako nešto naljuti. Mm-hmm. Negde smo, ovaj, da kažemo, imamo tu mali neki narcizam koji je povređen i onda to ispoljavamo tako što se durimo i dalje u životu kao odrasle osobe, pa nije nam prvi put da sretnemo da se neko naduri, potpuno ne znamo šta se dešava. Pa može to da bude predstavljeno nekim detetom usnute osobe, na primjer. Uh-huh. Da, nema tih univerzalnih tumačenja. Nema. To sam shvatila i kroz ovaj razgovor sa vama, da to nikako ne treba da radimo. Olakšat ćemo ljudima život, čini mi se. Olakšat ćemo im život, a malo ćemo i da im ga otežamo, jer ćemo ih pozvati da se bave na ovaj malo teži način dobro, sobom, jel da? Dobro, pa i nije preterano teško. Ali onda kada dobiju informaciju da ovo mogu da poboljšam nešto, uh-huh. sad je bolje ovako, onda kažem, onda i nije otežano. Jel vi bolje živite, vi lično bolje živite kada znate sve ove stvari? Ja lično živim bolje, ja takođe radim na svojim snovima, bavim se sobom na taj način, psihoterapijom i ostalo, da, tako da, ne znam samo koliko sam svojih snova analizirao, što u grupi, što u individualnoj terapiji, tako da, mislim, to je neophodno prvo za nekog ko hoće time da se bavi. Dakle, ne biti u kontaktu sa sopstvenim sadržajem, a biti pametnjaković za sadržaj neke druge osobe, da kažem, ako nikšo drugo dvolično, jel da? Mm-hmm. Dakle, zbog čega jeste negde obaveza da svi mi prvo odradimo određene procese na sebi, pa tek onda da se upustimo, da kažem, u to da se bavimo nekim drugim, jer terapeuti isto nisu oslobođeni mogućnosti da projektuju svoje sadržaje na klijenta. Mislim, to je već odavno poznata stvar, da kažem, i izučava se i u psihologiji, u psihoterapiji. To je, da kažem, nešto što je uslov bez koga je nemoguće raditi kvalitetno ovaj posao. Ja mogu da kažem da su mi snovi obogatili život, dakle, počev od tamo neke 2006. kada sam počeo time da se bavim, počeo da otkrivam to, počeo da saznam zapravo šta tu sve u meni ima, ja ne primećujem, počeo da menjam neke svoje odnose zahvaljujući tome, počeo da donosim neke odluke, kao što je bila odluka da napustim profesionalnu vojnu službu, znači sam posle... Šta ste sanjali tada? To moram da pitam. Evo, hoću, ispričat ću vam. Tada sam sanjao, bukvalno, ja sam krajem 2007. Napustio vojsku, te nove godine 2007. na 2008. Sanjam da idem na put kroz svemir i nalazim se u nekoj svemirskoj letelici koja je kao neki otvoreni, kao neke one podmornice koje su otvorene za razgledanje dna i ja posmatram svemir oko sebe. I tu ja nisam sam, u tome tu ima još mnogo ljudi i primećujem da ti drugi ljudi nisu mnogo zainteresovani. Ja sam opčinjen bukvalno, dakle ja vidim svemir oko sebe i vidim nebeska tela kao na primjer atomi sa onim orbitalama. Ja bukvalno i gledam, osjećam se malo mi žao što to niko ne vidi zapravo, da. To je da kažem, prvi deo sna, drugi deo sna je, ja dospevam na to neko odredište i tamo je neka promocija knjige koju drži Arthur Clarke, pisac, i znam da on govori ljudima koji ga baš ne razumeju najbolje, ali im kaže, poziva ih, nemojte da pričate onome što ne razumete, u šta niste sigurni u tom nekom smislu, a ja sam samo na vratima i posmatram i klinam glavom zadovoljno kao to je neka poruka sa kojom se i ja slažem, jel da? A da vam samo ispričam koliko sam ja puta posle toga imao poruku, a jesi ti siguran što si napustio, znaš to je siguran posao, sigurna plata, državna služba i tako dalje, jel da? Ali naprosto bio poziv da za otkrivanje nečeg novog, nečeg što je mene, da kažem, opčinilo, mislim, to jeste zapravo, možda malo je to na mom ličnom primjeru i sugestije ljudima da možda počnu da jure ta neku svoju suštinu, to Joseph Campbell zove
to neko unutrašnje blaženstvo, da to nešto što nas ispunjava kad radimo, na primjer, a nije nam teško, kad se osjećamo zadovoljno posle toga što smo obavili, naravno, nekad će nam biti umorni i u tome, ali nekako kao imatuci kada vas posao osnažuje, kao da vas to čime se bavite još dodatno čini radosnim, jel? To je nešto što treba. To je onda prava stvar, pa da. Pa jeste, da, ali svi imamo mogućnost da to pronađemo. I nema zanimanja dostojnih i nedostojnih toga, znate, setimo se, zaboravio sam, Jovan Bulj, jel da, čuveni saobraćajac koji je tu bio, ja se pojavio ikada iko ko je na taj način u Beogradu regulisao saobraćaj, ali vi vidite da je to osoba koja uživa naprosto treba u tome. Treba to da radi, da, da. Pa rekli bismo, pa to je jedna obična profesija, ništa posebno, samo skreće, da, ali je čovjek od toga napravio umetnost, pisali, ne znam, u inostranstvu o njemu i tako dalje. Dakle, od svega možemo napraviti umetnost. Dakle, nema stolar, apotekar, frizer, sve je mogućnost da bude fantastično, samo ako je to ono u čemu se mi osjećamo dobro. Moram za kraj da vas pitam, nailazimo na mnogo saveta u novinama, na portalima, kako da lepo spavamo, kada je taj san najkorisniji, spavajte toliko i toliko sati, lezite tad, ustanite tad. Mnogo je malo informacija kako da kvalitetno sanjamo. Jel postoje uopšte takve informacije? Pa moramo prvo kvalitetno da spavamo da bismo kvalitetno sanjali. Znači, pa povezano je. Dakle, znači, da kažem, ovo je fiziološka strana, ovo je psihološka strana, jeste san. Mada i san ima, da kažem, svoje fiziološke korelate. Pa trebalo bi prvo dovoljno da sanjamo. Sad to varira i od uzrasta i od, da kažemo, životnih okolnosti, ali svi se negde slažu da je 7 do 8 sati neki optimum. Da bi se organizam oporavio, odmorio, da bi se ćelije regenerisale, dakle, svi oni procesi koji se događaju u našem telu da bi uopšte mogli da se odviju do kraja i kako treba. E sada postoje, da kažem, ponovo neki nalazi koji kažu u kojem periodu treba spavati, zašto treba? Zato što je tad najbolje, na primjer, zašto noću? Pa zato što se luči melatonin, koji je jako pozitivno deluje na oporavak organizma, a on se luči samo kada je zamračeno. Dakle, čak i veštački mrak može donekle pomogne, ali nije zamena za to što mi zovemo cirkadijalni ritmovi, dakle, ritam dana, odnosno naš organizam ima tendenciju da prati ono što se oko njega dešava. Zašto je ljudima koji žive na krajnjem severu gore jako teško da funkcionišu kad je ona dug dan, jel da, odnosno praktično polarni dan, jel? Zato što fali taj ritam na koji naš organizam negde navikao. Idealno bi bilo kada bismo mogli da spavamo negde otprilike oko 11 uveče do 7 ujutru. Tad je najpovoljnije, tada se luče sve one, da kažem, materije koje su nam potrebne da se naš organizam oporavi i tada buđenje zapravo najmanji stres za organizam. Dobro bi bilo recimo da se ne budimo tako što samo tresnemo sat ili telefon i izlećemo iz kreveta, jel da? Makar malo sebi da damo mogućnost da kažemo aha, dobro, a sad se sećam, sanjao sam nešto, ok, kako se osjećam, pa polako da izađemo. Ljudima se čini tih 5 minuta ujutro, jao, samo da mi to neko ne ozme, ja sam prvi takav. Međutim, ja zato navijem sat 5 minuta ranije nego što bi morao. I onda dam sebi još tih 5 minuta na snuzu, kada se malo pozabavim da vidim šta se dešava u mom organizmu pre nego što ustanem, jer kad ustanem, onda obično ide traka. Jel? Da. Tako da neke navike, što se tiče hrane, recimo, ne bi trebalo da opterećujemo želudac neposredno ili jedno-dva sata pre spavanja, zato što zaista krv ne bi trebalo da bude u toj meri u želucu tada, nego u mozgu da pospešujete druge procese. Onda, na primer, vrlo često to, pošto je naš stomak povezan sa mozgom, jel, proizvede loše snove, na primer, nije slučajno. Tako da neke zdrave navike su tu, vežbanje, fizička aktivnost u toku dana i isto jako poboljšava kvalitet sna. Dakle, ima nekih, da kažem, smernica kako da to poboljšamo. Pa ako ne možemo da spavamo, da kažem, dovoljno, onda možemo da potražimo negde, otprilike na nekih 90 minuta se javlja REM faza, pa možemo da lovimo REM faze, na primjer, otprilike kad bi mogla se desiti, pa znači ako već ne mogu da spavam,
8 sati, hajde da spavam, ne znam, 6,5, zato što je tad bolji ovaj trenutak da se probudim i neće za organizam biti takav šok i neću celog dana biti ovaj razdražljiv. Recimo, ako su uskraćene REM faze u toku spavanja, budimo se razdražljivi. Kao da organizmu fali ta neka konsolidacija koja se dešava, shvatite to kao neko psihičko umirenje, malo i odstranjivanje tih tog viška informacija, odvijanje do kraja procesa pamćenja u našem mozgu, dakle da se sve stvari stave na svoje mesto. I logično, jel da, kad nam je to uskraćeno, da se probudimo malo nervozni. Kako ne? Ja sam na ovaj razgovor čekala mesec dana i nije mi žao što sam toliko čekala. Meni je žao što ste čekali, ali nadam se ne, da... Ne, meni nije žao kada ovako pomažemo ljudima da se malo osveste, da povedu računa o sebi, da sami sebi za početak pomognu, a onda ako im je potrebna pomoć i potraže nekog, kad smo već kod toga gde ljudi, kako da vas pronađu, imate sajt? Da, postoji sajt, dakle, da mogu da kucaju Centar Imago ili moje ime Slobodan Nikolić i imena drugih kolega koje se time bave, tako da ovo nije ekskluzivno moje pravo da se time bavimo. Ovo, postoje ljudi koji su, da kažem, obučeni u našoj zemlji za to. Pa dobro, nekom se sad mnogo dopalo sve ovo što ste ispričali, hoće baš vas. No, kažem, centar Imago i sigurno će naći da centar. Dobro, tamo onda da potraže vas. Važno. Hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu. Hvala vam. Poštovani gledalci, hvala vam na izdvojenom vremenu. Do narednog susreta, mi vam želimo kvalitetne snove i dobro zdravlje.